Već je ustanova duga i kuhinja, naravno, koja snabdeva brojne mališane kvalitetnom hranom. Upravo smo snimili ćufte u Paradajz sosu, već su otišle, priprema se druga tura, tu su užine, a tu su i savremeni uređaji. Nutricionista, dijetetičar Danijela Stojanović će nam reći kakve obroke pripremaju, kakva je njihova vrednost, kako izgledaju ručkovi, užine. Eto tako, za i ovaj objekat, a i za ove kuhinje se snabdevaju i drugi objekti. Prvo, dobar dan. Ishrana dece u predškolskim ustanovama je jako specifična, iz prostog razloga što deca u tom periodu svog života intenzivno rastu i razvijaju se, pa zbog toga su im i potrebe povećane, znači u energetskim, gradivnim i zaštitnim materijama. Znači, ishrana mora da obezbedi sve te nutrijense, znači počev od belančevina, recimo potrebe u belančevinama, znači belančevine su tu da obezbede optimalnu količinu esencijalnih aminokiselina, znači koje su jako potrebne dečjem organizmu u tom periodu intenzivnog rasta i razvoja, i odnos životinskih i biljnih belančevina mora biti 2:1. Što se tiče masti i ugljenih hidrata, znači njihova osnovna funkcija je energetska, ali njihova uloga, znači u udelu dnevnog obroka dece, znači ne sme uopšte biti zanemarljiva, one moraju biti uvršćene u dnevni obrok jednog deteta. I naravno, zaštitne materije, vitamini i minerali. Deca na vitamine dobijaju putem svežeg voća i svežeg povrća u vidu salata. 1994. godine izašli su pravilnici o normativima u ishrani u predškolskim ustanovama i oni su i dalje važeći, znači i dalje su, se koriste. Mi smo dužni, znači, da ih se pridržavamo. Normativi u stvari čine osnov, znači, za pravilno planiranje, organizaciju i kontrolu ishrane. Pored normativa, tu su date i recepture određenih jela. Recepture su, dakle, poznate i preporučene pravilnicima. Hrana treba da bude i ukusna za mališane. Kako izgleda, recimo, jedan dnevni meni, doručak, ručak, užina, nedeljni, na što treba posebno obratiti pažnju? Pa, prema tim pravilnicima, znači normativima, deca za svoj desetočasovni boravak u vrtiću moraju, znači da mora se obezbediti 75% od ukupnih dnevnih energetskih potreba, s tim što 90% treba da budu belančevine animalnog, odnosno životinskog porekla, što znači, znači da ishrana, u ishrani mora biti mleko i mlečni proizvodi, meso, riba, jaja, naravno sveže voće i povrće, znači dobro izbalansirana ishrana. Mi ovde trenutno u celodnevnom boravku ovde u predškolskoj ustanovi Duga imamo 700-750 dece, znači kojima dajemo tri obroka, doručak, ručak i užinu, i imamo oko 80 dece u pripremnom predškolskom programu. Njima dajemo samo jedan obrok u vidu užine, jer oni borave 4 sata u vrtiću. Ovde u ovom objektu Duga je centralna kuhinja, ovde se svi obroci pripremaju i odavde se distribuiraju u još 4 objekta ovde u gradu i jedan u selu Darosava. Možemo li neki savjet za roditelje? Evo, recimo, imamo jaslenu grupu do 2 godine, imamo mlađe vaspitačke grupe, malo starije, imamo preškolce. Ili ima tu neke razlike u ishrani? Pa ima razlike. Normativi za jasleni uzrast su nešto manji i naravno kod njih se trudimo, recimo, ne mogu da jedu baš svo sveže, na primjer voće, grožđe ili tako nešto, njima se skuva i kompot, da im se keks u sto. Onda, recimo, ako je sataraš, velika količina povrća, njima to smeta za stomačić, pa onda moraju dobiti neki baren krompir ili tako nešto da pokupi to. Dosta mleka, napitak obavezno, znači mleko, jogurt sa sirom, namazi, imamo par naših namaza koje mi ovde pravimo sa tunjevinom, sa tako, to se sve može kombinovati u zavisnosti od ekonomskih prilika i od nama ovde Institut za javno zdravlje dolazi 4 puta u toku godine i uzima kalorijsku vrednost, znači oni nam utvrđuju kalorijsku vrednost obroka i do sad
evo već koliko godina to radimo, znači uopšte nismo imali, obroci su dobro izbalansirani, uklapamo se znači i u energetski taj bilans i udeo i doručka i ručka i užine. Savet roditeljima neki, da li dete treba da jede uobročeno ili onda kad je gladno ili... Pa ipak mora da postoji neko vreme, pogotovo na tom mlađem uzrastu, da se zna jednostavno kad je doručak, kad je užina, kad je ručak, kad se spava, ipak mora da postoji neki dnevni ritam, kao i kod nas u ustanovi. Mnogo se lakše naviknu, mi ovde decu, na primjer, u jaslenom uzrastu, to su deca od 13 meseci i mi njih odmah nekako navikavamo, nema pasiranja, odmah ih navikavamo na te tako malo krupnije da žvaću i zbog formiranja i vilice i zuba. Nismo primetili da ima gojazne dece ili ne, bar puno? Pa ima. Ima gojazne, ali ne toliko kao ranijih godina. Ranijih godina je bilo više. Međutim, ima dosta dece i sve više iz godine u godinu koja su intolerantna na pojedine vrste namirnica. Evo imate tamo, znači to je gomila. Ima ih sigurno 30. Da ne računam recimo celijakiju, dobro, glutensku enteropatiju, to je opet trajna bolest, ali sve su to nekako, bude alergično 4, 5, 6 meseci, godinu dana, onda to prođe, ali stalno su prisutna na pojedine vrste, recimo mleko, mlečne proizvode, jaja i pojedine vrste mesa i to je to. Tako da moramo da se trudimo, znači od lekara što dobijemo, moramo se trudimo da ispoštujemo sve te, posebno se za njih sprema, posebno se trebuje, znači... Ima buckastih, ali ima i onih koji nemaju dovoljno kilograma, koji su nekako neuhranjeni, ne vole da jedu. Pa ima i to, deca su to, naravno, njihov apetit je promenljiv i nekako sve, od svašta nečega zavisi, da li će oni danas, mora da im se to dopadne, ima nešto vole, nešto što vole oni jedu više, nešto što ne vole ne jedu uopšte, i tako, mislim, kao i svako dete, ali sve to bude i prođe, i svi, i odrasli, ono, prođu pored vrtića, pa osete miris ovde kuhilje i vrate se u detinjstvo, sete se vrtićkog pasulja, ne znam, palačinki, ne znam čega to.